Pre skoro 2,5 veka Vojčani su dobili osnovnu školu. Od tada do danas jedna od 10 osnovnih škola u opštini Stara Pazova iznedrila je veliki broj generacija. Škola ove godine broji 58 maturanata. Sećajući se ovih školskih dana zbog mojih drugara i zbog mojih nastavnika, zbog svih divnih uspomena koje smo zajedno podelili. Ovih 8 godina mi je bilo jako lepo u školi. Sećam se prvog trenutka kad sam došla u školu. Biće mi jako žao što napuštam. I bit će mi teško da se priviknem u srednjoj školi prvo godinu i najviše volim moju razrednu, Tanju Bugarin, i ona mi je ovako najviše ostala utisak. Prvo sam malo bio uplašen, pošto odvajao sam se od drugara, ali onda posle sam zavoleo učiteljicu i bilo je lepo ovih 8 godina i mnogo će mi nedostajati moji drugari. Na Svetog Ćirila i Metodija Vojačka osnovna škola Milan Hadžić obeležila je dan ustanove svečanim programom simboličnog naziva Radujte se deco. Bila je to prilika da učenici predstave svoje talente, ali i da se nagrade najbolji. Ono za čega smo ponosni jeste da je i ove godine uspešno realizovan literarni likovni konkurs na temu Radujte se deco. Dakle, tu su učestvovali svi učenici u našoj školi i oni će biti nagrađeni prigodnim diplomama i knjigama. Svečanost obeležavanja upriličena je 2. godinu za redom, a u istoj su učestvovali i učenici područnog odeljenja u Krnješevcima.